Šta je moda bez fotografije? Tako ni domaća modna scena ne bi mogla bez Miše Obradovića, a mogao je biti pravnik. Pa ja sam iz jedne pravničke porodice, generacijama, i nekako je bilo logično da krenem tim putem, pritom je to mene zaista zanimalo. I ja sam se ovako i bavio sa strane dosta time, čitao neke knjige, nekom literaturom sam se zanimao. Pogotovo u to vreme kada, to je vreme početak 90-ih, tako, ono ratno vreme, i to je sve bilo jako meni zanimljivo. Međutim, sam na trećoj godini fakulteta, u stvari na prvoj godini fakulteta sam već počeo se bavim malo fotografijom, kažem, već počeo da imam neke poslove, imao sam neke izložbe i zajedničke u okviru Klika, neki projekt i tako dalje. To je sve naišlo na neki, da kažemo, pozitivan odjek u javnosti. I jednog trenutka sam 95. na trećoj godini fakulteta jednostavno odlučio i uz veliku podršku mog oca, koji je pravnik bio i priznat i poznat, i njemu je bilo žao, on je sam rekao, ako tebe to ispunjava, ako misliš da ćeš više da uradiš, i složio se sa mnom da diplomatija baš nije izgledala kao neka perspektiva. Ja sam otišao na prijemni u Pariz, prošao taj prijemni i sledeće godine u oktobru sam otišao da studiram. Da li mu je preseljenje u grad svetlosti teško palo? Nekako čovek ode sa jednom sigurnošću u sebe i sa idejom da će se tamo sva vrata odmah otvoriti. Ja sam u stvari fakultet tamo upisao zato što mi je trebala viza, nismo tad mogli bez vize da odemo i da ostanemo, i onda sam kao, ajde, kao tome nešto i da naučim, ali kao ja sve znam. E, onda sam shvatio da ja mnogi stvari ne znam, i direktor škole koji je pogledao moj portfolio beogradskoj mi je tad rekao, kao, sve je to super, ali malo je to čekoslovački stil. I kažem, šta je to čekoslovački stil? Kasnije sam shvatio da je zapravo ono što smo mi ovde radili i taj pristup modi je potpuno drugačiji nego što se radi na zapadu. Ja sam zaista u toj školi mnogo naučio. Bilo mi je teško pre svega što je studiranje bilo na francuskom. Ja sam na sreću vrlo brzo jezik savladao, ali bilo mi je teško pre svega što sam bio sam. Ja zaista sam nikog nisam poznavao tamo. I oni su potpuno drugačiji, bilo mi je onako na početku malo teže da se, ne da se uklopim, nego da stvorim nove prijatelje, da stvorim neki svoj krug. On je jedan od retkih koji poseduje modno oko, što se može videti po njegovim fotografijama. Šta je važno za dobru modnu fotografiju? Za dobru modnu fotografiju, pre svega, ako ćemo predstavljamo modu, treba da imamo modele. I to je osnovna stvar koja nama ovde fali. Naravno, to je timski rad, mi ovde imamo odlične ljude i odlične stiliste, i imamo ljude koji se razumeju u modu, tako da se mi negde trudimo, ali uvek smo negde, po meni, negde nešto malo kaskamo. To je osnovni problem. A za modnu fotografiju, znači pre svega dobra moda, neki dobar stilista koji se razume, koji će da pokaže neki trend. A ono što ja najviše volim da radim, a vezano je za modnu fotografiju, su editorijali. I tu imamo punu slobodu i tu možemo da radimo šta hoćemo. I tu da kažem da, eto, recimo, da se nismo loši, naši editorijali se, pošto smo sad u sistemu u nekim internacionalnim licencnim magazinima, pa su oni svi u nekim sistemima, ti naši editorijali prolazi u nekom inostranstvu, ne baš u Parizu i Londonu, to neće niko da preuzme, ali preuzimaju druge zemlje širom sveta, tako da nismo mi daleko, ali još uvijek nismo na pravom mestu, po mom mišljenju. Osim modela, ispred objektiva Miše Obradovića pozirale su gotovo sve poznate ličnosti sa naših prostora koje nisu u modnom svetu. I zaista su ispred mog objektiva prošli svi skoro. Glumci, voditelji, voditeljke, manekenke, misice, ne znam, svi koji su u žiži javnosti. Meni je to jako izazovno. Mislim da i tim ljudima koji nisu profesionalni modeli to isto jako zanimljivo, zato što dožive neku transformaciju. I ja moram da kažem da to nikada nije isto. Znači, koliko god su to, to je bila rubrika modni editorial s poznatom ličnošću. To, mi smo se svi trudili da to izgleda modno, a to je zapravo neka posebna vrsta fotografije koja jeste, ima modni element,
ali to su i dalje te ličnosti su dovoljno jake da one ostanu same za sebe poznate ličnosti. Tako da, ja, teško mi je da, ono, da kažem, ta transformacija, dobro, neko se više potrudi, neko se manje potrudi, ali ovaj, to je bilo jako zabavno i to mi je dalje jako zabavno kada u modnu priču ubacujem nekoga ko nema zapravo veze s modom, to može biti jako inspirativno. A gde to još pronalazi inspiraciju? Kad putujem, ja inspiraciju zapravo kupim iz svega, jer mene različite stvari inspirišu na različite stvari, jel da, da radim. I dobijem različite ideje iz najobičnijih stvari. Meni je, ono, ja se prva dva, tri dana samo opuštam, a onda počinjem da uživam u najbezveznijim stvarima, od kafe i sendviče i neke salate, i odem u muzej. Obično kad odem u veliki grad, ja sigurno odem da vidimo šta ima od izložbe, odem u neki muzej. To je ono što mene jako, jako inspiriše, jer ja sam u stvari od uvek glavnu inspiraciju nalazio u nekim umetničkim delima, da su skulpture ili su slike uglavnom, pa onda filmovima, dobro, to mi je dostupno i ovde, ali ono, kad odem u Pariz, u Milano, u neko malo mesto u Austriji, znači sve oko mene zapravo daje mi neku ideju za neku fotografiju, uglavnom za neku modnu priču, pošto sam time, manje više, neću kažem, opsednut, ali to je ono o čemu najviše razmišljam. Tako da sve, meni je dovoljno i kad odem na ostrvo, neko maltene pusto, da sedim i da gledam u more, meni je to velika inspiracija. A inspirativan je bio i projekat u kome je Miša bio mentor. To je bio projekat mog prijatelja, producenta, mladog, izuzetno bistrog i visprenog, Kristijana, koji, znači, projekat se zvao New Wave Project, koji je na konkursu okupljao mlade fotografe iz regiona, a ja sam im bio zapravo kao mentor na snimanju. I taj projekat je meni izuzetno drag, da, oni su kao nagradu u sklopu projekta imali su jednu izložbu i predstavljanje projekta i onda su, zapravo, izložba se produžavala na period dva meseca u vozilima gradskog saobraćajnog u Beogradu. I meni jako drago, to se desilo dva puta smo imali taj projekat, dve godine za redom. Zaista smo uspeli da pronađemo fotografe koji su jako talentovani i koji su umeđu vremenu napravili od prvog, ja mislim da je prošlo dve godine, prvog projekta, napravili neke karijere i sad radi i za neke modne časopise i za neke koji nisu modni, ali bave se fotografijom. Da li ikada razmišlja da otvori školu fotografije? No, ja sam razmišljao o tome, međutim, ja sve što radim, volim da radim profesionalno i odgovorno i mislim da je to jedan ozbiljan posao. Znači, ja ne bih pravio nikakav kurs od mesec dana, nego bi eventualno napravio pravu neku školicu, trajala bar neko vreme. I to je jako zanimljivo, ali za to treba vremena i treba ozbiljno pristupiti tome. A ja, hvala Bogu, još uvek imam puno posla, dosta radim i probao sam da se bavim i drugim nekim stvarima pored fotografije, međutim, ja zaista nemam vremena. U tom, da kažem, u mojoj firmi, po znacima navoda, smo moja žena i ja, ona mi pomaže u obrađivanju i nekoj art direkciji. Ja slikam, isto obrađujem i, znači, nikad kraja tim obradama i tako dalje. Tako da tu školu ostavljam za neko buduće vreme. Poznat kao veliki hedonista, u čemu uživa? Još ne znam odakle ljudi da su jedno tako veliki hedonista. Ja volim vino, da, volim. Moj dan odmora, mislim, ja stvarno ne mogu da se požalim, mislim, puno radim i onda mi je jako malo vremena za uživanje. Znači, ja stvarno volim da sednem u prirodu, tu sam vratno negde i već odgovorio tako na to pitanje, mene priroda opušta, ja volim da sednem u prirodu, malo dalje od grada ako je moguće, kuće, žena, sedim, gledam, popijem tu čašu vina ili neku rakijicu. A odlično se snalazi i u kuhinji. Kuvanje me izuzetno opušta. To je u stvari, možda čak me opušta više nego vino. Vino, ta faza me možda prošla, a sad najviše volim da kuvam. Kad imam slobodnog vremena ili kad sam jako nervozan, ja kuvam, moja žena oduševljena, slobodno kuva, ako se to smiruje.
što ona baš ne voli. Ovaj, tako da u tome uživam, recimo, to mi je otkrovenje. Da li se krčka neka nova izložba u Mišinoj kuhini? Ja sam skoro imao, znači u julu mesecu, pa u septembru sam imao drugu jednu, znači imao sam dve izložbe. I ta prva izložba koja se zvala Senke, gde sam se ja malo bavio, opet imajući jako malo vremena da se zapravo bavim izložbom, jednom tehnikom koju sam ja nekada davno radio, koja je vrlo približa analognoj, digitalne su fotografije, ali pristup je dosta analogni bio. I ta izložba mi se, to što sam uradio, što sam predstavio, mi se jako zapravo dopalo i planiram da radim na tu temu još, ali u nekom dužem periodu, tako da planiram da razvijem tu temu koju sam već obrađivao i da napravim nešto ozbiljnije, možda krajem godine. Sledeće, znači 2016. to ne obećavam. I imao sam još jednu izložbu, jednu manju, mislim, za sad, mislim da je dve godišnje dovoljno, to je sad ova godina koja je prošla, sad će biti u sledećoj, eto, krajem godine najverovatnije još jedna, umeđu vremenu možda bude još nešto.